dobrodošli. Vi gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Ovog puta emisija Any Style vodi vas na izbor za Miss Srbije 2014. Kao što ste i navikli, uvek za vas biramo ekskluzive, sjajna modna mesta i sjajne modne događaje. Pa u narednim minutima uživajte. Izbor za Miss Srbije 2014. Paško, pre svega dobro veče i da ti poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style po starom dobrom običaju. Da, po starom dobrom višegodišnjem običaju. Godinama se družimo, što na Fashion Weeku, što na raznim modnim događajima. I ovog puta jako značajna uloga kada je reč o izboru za Miss Srbije. Pa da, da, Vesna me pozvala da dizajniram prvi izlazak devojka koje pretenduju da budu Miss Srbije. Ono što je u skladu sa onim što sam već radio jeste da su to stilizovana muška odela, ovoga puta ženska odela. I pošto je tematika nekako vezana i za Prvi svjetski rat i za neke stvari koje i jesu po senzibilitetu i liče na ono što ja radim, u smislu da ovoga puta žene mogu da imaju malo maskulin stav, u tom smislu sam ja napravio jednu kolekciju koja im neće oduzeti u ženstvenosti, a po materijalima će sigurno zadovoljiti taj princip da mogu da konkurišu, zamisli da mogu da oni koji budu živi da vide da li su one baš te koje su dobre za Miss Srbije. Ono što sam ja primetila gledajući fotografije i sve ono što je nastalo u Porto Karasu jeste da je to sasvim druga nota od one koju smo navikli kada reču o Misici. Pa evo, ove fotografije su nastale upravo za neka 3 sata u Porto Karasu. Ja sam onako ad hoc odabrao Anu Stepanov i Mariju Ćetković. Naravno, bila je tu i ova Milica Vukliš koja nismo mogli da zaobiđemo. I dobili smo ovo. Ja sam radio nekako prema svom senzibilitetu. Trudio sam se sad na kraju da negde to prilagodim i izboru za misiju, ali jesu, da. One su nekako sada, pored toga što su misice, jer su devojke koje su nešto stvarno ovih mjesec, 2-3 dana učile sa Vesnom, radile, napredovali i tako dalje, su i gradske devojke nekako oslobođene tih nekih stega. Jeste li se oslobodili one rečenice mir u svetu, sada konačno imamo prave devojke koje su skroz fashion? Lepo je da bude mir u svetu. Ja na kraju uvijek volim da bude mir u svetu i da bude ljubav i da bude sve lepo, a povrh toga volim i još mnoge druge stvari. Ali na kraju... Ljubav prema prirodi, životinjama. Čekaj, ti pokažem moj Facebook. Posljednja slika danas je slike prirodnih lepota. Retke ribe, pa neki ono... Što? To je sve lepo. Mir među životinjama. Osnova treba da postoji. Mir u svetu, ljubav, mir među životinjama, da se mi družimo, a poslije toga nadgradnja, ona može da bude kako hoćeš. Jel' tako? Hajde, kako si nas već navik, uvek zavirimo u tvoju kolekciju, hajde malo da... Evo, na primjer, ovo će da bude prva petorka, to je senzibilitet prve petorke, bela košulja, taj neki strogi izraz, ali strukirano. Čak, idu li tu štikle? Pa gde ćeš? Pa gde ćeš i muški stako i veštikalo? Plaših se na trenutak. Da, eto, to ti je prva petorka. Thank you.
petorku sam nešto planirao da bude malo rock and roll. Preskočio si tu kožnu varijantu. Idemo sad ka tome. Znaš, malo, ja volim taj mix and match, da bude ono malo oksimoronski, ono što se slaže i ne slaže se. Pa evo, na primjer, taj sako, pa taj cvet, pa tu, a ispod toga te neke kao kožne pantalone. Pa sve to zajedno, to je drugi. To su onda kao malo, Paško, malo glam rock. Malo glam rock. Čekaj, a tražila si ovo? Ovo si rekao, tako? Pa to je, to mi se baš dopalo. To je taj neki kratki, znaš, ona sa tim rukavima i to sve košuljice i to. Ali to isto spada u taj izlaz koji si me nazvao glam rock. Šta je žena bez čipke? Čekaj da ne pogrešim, slušaj. Šta je žena bez čipke? U tom smislu, viš. Ono što sam ja radio ovaj, u muškoj kolekciji pre dve godine, a ovoga puta su izbacili neki svetski, verujem i video sam sada, a ja sam sad primenio samo ono što sam radio, to je znači čipka na nekom muškom sakovu i to je ta treća grupa. Četvrta grupa u pitanju, tu nismo mogli da zaobiđemo to malo neke svile, pa malo cvetova, pa kolorita, a i malo kolorita, a sve to na jednom muškom modelu. I to ti je taj sad moja vizija tih žensko-muških. Radili smo i katalog, ovo je kao obaveštenje, zato je, to je ono što smo radili u Porto Carasu. Ova kolekcija je ženski deo Martini Vesto Black kolekcije, u osnovi je crna, ima tu malo nekih detalja, a na to ide i muški deo Black koji se razlikuje od Martini Vesto by Boško po tome što nekako Martini Vesto by Boško za razliku od Martini Vesto Classic i juri nekog ka hipsteraju, a ovaj Martini Vesto Black će nekako da juri ka nekom street. Sad neću da kažem izraz koji ja koristim, ali zato što na televizijama to ne zvuči lepo, ali street opušteno, crno i to ono što je nova ljubičast i nova žuta je u stvari crna. Nezobilazno. Da, da. Družimo se na Fashion Weeku ove godine? Naravno, kako da ne, pa eto imam to sad, imam taj, tu trostruku
kolekciju u okviru toga, još uvijek se igram, pa ako bude lepo, biće i dobro. Vama će biti zanimljivo sigurno, a sad vidjet ćemo, mora da prođe dobro i na tržištu, do sada je prolazilo, a sada ćemo da vidimo kako će. Iz tvog ugla, kako jedna misica treba uopšte da izgleda? Ne mislim na fizički izgled, već šta je po tebi jedna devojka koja predstavlja Srbiju? Ja moram da kažem da ovaj film koji meni onako je osvojio me i osvojila me ta tematika misice je Miss Congeniality sa Sandrom Bullock. I posle toga mi je sve, da ne kažem kako, a što se mene tiče, mora da ima onako osmeh i pogled kao Milica Vukliš. Ne kažem da je ona, i ne idem daleko unapred i daleko unazad, i ovaj, nego kažem, eto, to je posljednja devojka koju sam ja vidio, koja je bila mi Srbije, ona ima očaravajući, onako, očaravajuće lice, koje, sad kad smo bili u Porto Karasu, prosto kad izađe devojka, svi je gledaju. Mora tako da bude, mora da ima osmeh koji osvaja, mora da bude negovana, mora da bude lepa i bilo bi lepo da bude i vanserijski pametna. Ne može sve u jedno, ali onako da bude inteligentna i da bude prelepa, to je dovoljno. Od svega pomoći. Naravno. Hvala ti najljepše što si bio gost. Hvala. Cruising down the coast, going out 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going out 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy. Dobroveče, pre svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Bolje vas našla. Izbor za Miss Srbije 2014. Pa recite mi, vi ćete večeras imati takođe jako značajnu ulogu. Pa dobro, drago mi je da sam deo ovog izbora za lepotu. U stvari, ovo je jedna manifestacija koja ima zadatak da negde promoviše tu svetlost i lepotu osmeha i ženstvenosti i ja uvek navijam u tom smislu da lepota se tako razume kao neka unutrašnja energija koja treba onda potom da se ispolji i kroz naš osmeh i kroz pogled i kroz sve što činimo i radimo u životu. Tako da i te devojke, evo gledam ih sad dole kako su pune radosti ovi što su tu i volila bih da oni imaju svest o tome da zapravo nije poenta samo u tom nekom pukom stajanju na toj sceni, na izboru za mis, već jednostavno da kompletno s celim bićem tu neku lepotu duha koja zapravo od koje sve počinje i na kraju se i završava, da to razviju na jedan najdivniji način i prosto drago mi je što Vesna zaista uvek dobitnicama nagrada uvek ih usmerila na nekakva školovanja i na prosto neka širenja spektra nekih njihovih hobija ili prosto nečega čemu će se baviti u životu. Muzičkoj sceni izborili dobrim glasom i po tome ste poznati. Koliko vam je važan taj detalj? Pa hvala vam, drago mi, ja iskreno nemam neku svest sad o tome da li je jedno ili drugo ili treće kod koga šta izaziva pažnju i možda je najbolje tako i raditi. Mislim da umetničko delo nekako najbolje se stvara u nekom polusvesnom stanju kada ne znaš tačno šta radiš, ali osjećaš se fantastično. E pa negde i uvek kada stvaramo i pesmu ili sliku ili bilo koju umetnost u pitanju, mislim da je i zadatak u stvari umetnosti da opet tu lepotu, opet se vraćamo na temu izbora, da negde lepota ovog sveta iznedri i da je predstavi, da je inspiriše na nju, možda da ukaže na možda neke probleme, ali sve u svemu, sve su to delovi našeg života. Kako po vama jedna misica treba da izgleda? Ne mislim na spoljni izgled i na spoljnu lepotu, već na čitav sadržaj. Da bude ženstveno. Da tu ženstvenost ne krije nekakvom agresijom ili nekakvom prevelikom nametljivošću.
već da bude nežna, da bude prava žena. Ono što žena jeste jaka, od uvek bila, sećate se i ona priča da je zapravo matrijarhat bio i pre ovog sada doba gde kažu da muškarci, mada kažu da muškarci glasaju uvek iza njih jedna žena koja ih ovako malo bodri u svemu tome. Dakle, žena je zaista snažna i jaka i u duhovnom smislu i jača od muškaraca. I tu snagu treba da nekako kanališe po čitavom svom biću na jedan ženstven način. Znači, ne sme da dozvoli da prosto ogrubi. A imamo okolo sebe toliko primera gde prosto žene su negde se umorile više i onda su ogrubele malo u toj jurnjavi, što je razumljivo svakako, ali lepo je da kad uspeš da zadržiš tu neku mističnost u svakom svom danu. Sada je aktuelan novi album Moj si život, koji sam snimala sa Big Bandom RTS-a i upravo ću izvesti danas pesmu Iznad oblaka. To je sjajna priča, to je kombinacija džeza i pop muzike. Big Band RTS-a radio sve aranžmane. To je prvi album tog tipa ikada kod nas koji se snimio, da je sa velikim džez orkestrom napravljen jedan ovakav, pa mogu reći stvarno muzički projekat. To je stvarno bio muzički projekat. Mi smo 2 godine radili na svemu ovome, onako punog srca i punog entuzijazma, i drago mi da smo uspeli ipak u vremenu kada ljudi objavljuju singlove, ti da napraviš album koji ima čitavih 16 numera na CD-u. To je stvarno onako poduhvat ozbiljan. I drago mi da smo uspeli, da smo to pružili svetu, i to je to. Eto, sad sam tu da to pokažem, pružim, predstavim. Sve jače taj osjećaj, u svet odmah nam leta, no i to mi tako treba. Veliki pozdrav gledaocima emisije Any Style u Srbiji, Bosni i Hercegovini. Puno vas voli i pozdravlja Ivana Jordan. Kada govorimo o sjajnoj atmosferi, kao što smo rekli na samom početku, odlična je ekipa kako na pripremama, tako i na licu mesta, pa dobro večer. Ovo mi je ovaj engleski poremetio akcenat. Da, akcenat mi poremetio, malo grešim. Ne, šalim se, sreli smo iz dijaspore. A friend from Toronto. Actually, this is her is the Miss of Diaspora. He's the best friend. Really. Are you ready? Here we go. Fashion is the art. A ovde smo tim, znači ja sam bio s njima na pripremama u Grčkoj svake godine i drago mi je da sam u timu i radimo na poboljšanju njihove psihofizičke kondicije. Ja radim na fizičkoj kondiciji, ima drugih ljudi koji se bave i psihološkim delom. Doduše, ja želim da im pomognem u vezi sa pravilnom ishranom i zdravom fizičkom aktivnošću. I mogu reći da su mnoge devojke dosta su napredovale i vidjet ćete večeras na izboru. Stvarno su prelepe. I sve su jako poslušne. Mogu reći da su dosta radile na sebi i dosta su se trudile. Njihova poslušnost je dovela njih do samog uspeha i naravno do Grčke. Doktore, kako su se devojke hranile na pripremama? A Tanja Marković, i ona je ušla, da. Evo, mala izvanja. Dobroveče, devojke. Kažete. Kažem, kako su se devojke hranile? Hranile se, neko se pratile o ishranu, a neke nisu. Te što nisu pratile ishranu, morao sam dodatno s njima da radim, da počnu da prate. Šta je podrazumevao dodatni rad? Pa dodatni rad je bilo da sam im uzimao tanjiri da nisam dao da jedu, mislim. Najbolje dijete. Ne, nije najbolje dijete se ne jede, nego sam im loše zamenio dobrim. I vrlo su vredne bile u treningu. Neke koje su manje trenirale, njih sam opet terao da vežbaju.
Pa to zbog izbora ovoga, ne samo da ih daje zbog izbora, nego da shvate, sutra dan su oni misionari zdravlja, sutra dan će one pričati šta jedu i šta treniraju nekim njihovim fanovima, znate. Jer ne možete da priče ne jedem ništa ili jedne pet listića, gde si dušao, ili jedne pet listića, samo da pozdravim moj drugarice, izvinite. Ili jedu pet listića zelene salate, ili jedu pet listića zelene salate, ili treniraju pet sati dnevno i tako smršaju. To nije suština. Suština je smršu uz pet obroka, uz jedan trening koji je umeren. To je suština zdravog života. E, to je meni i biti zdrav pre svega. Da li po tebi devojka koja će predstavljati Srbiju i koju ćemo večera svi zajedno odabrati, treba naravno pored one lepote i unutrašnje i spoljašnje, baš da bude predstavnik jednog zdravog načina života? Pa to je suština. To je kultura zdravog života, je da znate šta jedete, i kultura zdravog života je da znate šta, kako vežbate, koliko, zašto, kako, i da to širi, da širi misiju, jer verujte mi, pravilno način iskreno i zdrava fizička aktivnost mogu da zamene mnoge lekove. Ne postoji lek koji može da zameni pravilno iskreno i zdravu fizičku aktivnost. I ja bih volio ta devojka koja pobedi da stvarno bude misionar zdravlja. Sigurna sam da će biti. Hvala puno. Hvala. Ovde velika gužva, program treba da počne svakog trenutka. Hvala vam. Da ti poželim dobrodošlicu u emisiju Anystyle. Nije prvi put da se družimo. Nije prvi, ani poslednji, nadam se. Tako je, uvek dobro mesto, dobar povod za sjajnim druženjem. Reci mi, kako ti se čine, devojke, večeras imamo konkretno događaj i izbor za Miss Srbije kada govorimo o 2014. i ti si se našao u ulozi žirija kada je reč o Beogradu? Jesam, čine mi se jako dobro, visoke su, lepe su, prirodne su i želim im puno sreće, jer ipak Milica im je zadala domaći zadatak, tako da vidjet ću. Reci mi, šta po tebi jedna devojka treba da posjeduje pored one lepote koje se podrazumeva da bi mogla da predstavlja svoju zemlju na pravi način? Pa mora da ima karakter, harizmu, da zrači, da je onako pričljiva, spontana, da improvizuje, znači nije samo lepota, ali je veliki deo izbora za mis, naravno spoljašnja lepota, tako da, a to sve imaju, vidjet ćemo koja će da pobedi. Zapažene uloge kada je filmska scena u pitanju, jedan si od možda i najboljih predstavnika kada govorimo o kaskaderima, ne znam ni koliko vas ima i da li vas uopšte ima i da li ima ljudi koji se bave onim čime se ti baviš. Šta sada slediš, kakvi su planovi? Mi smo na Mogulu malo pričali o onim bližim planovima, kakvi su ti planovi za budući period? Evo, trenutno treniram za jedan film u Rumuniji koji se snima u novembru, tako da dosta jašem konje, mačujem se jer je srednji vek, tako da spremam se za to i jako mi je drago jer volim konje, tako da provešću dosta dana na filmu na konju i tako to vežbam. Radim jedan reality na B92 uskoro i tako, to je to za sad. Koliko je teško baviti se time čime se ti baviš, a biti u Srbiji?
Pa ja imam sreću, mislim u nesreći da sam morao se preselim iz svoje zemlje kad je bilo jako teško ovde. Ja sam otišao u Vancouver, Kanadu, gde se jako puno snima. Živeo sam 16 godina tamo, vratio sam se ovde zato što volim Beograd, odatle sam ja i roditelji. I tu mi je baza, ali ja i dalje radim u Kanadi jako puno i van zemlje, tako da treba dosta sreće, dosta da volite adrenalin, da se ne bojite ničega, jer povrede su sastavni deo posla, tako da ja u sljedećih mjesec dana, znači, imam i skok iz aviona, i jahanje, i mačevanje, i karting, i trening teretana dva put dnevno, bicikl, tako da... Stigao si da dođeš i na izbor za mit. Stigao sam, naravno, kako da propustim. Svaka čast. Hvala ti puno na sjajnom razgovoru i ovog puta, pa se mi vidimo već na nekoj skorijoj priči. Uskoro, sigurno. Hvala, čao. Pa ja sam Uroš Ćertić, ovo je Any Style. Što je uopšte počela čitava i priča oko priprema i samo ovo finale. Najavili ste nam šta će to biti od haljina. Zaista su haljine bile ženstvene, elegantne i glamurozne. Pa hvala vam lipo ako tako mislite. Eto, onda smo, znači, postigli cilj, to smo i hteli, jer ovakva jedna priredba stvarno zavređuje valjda i da takve haljine nekako uspemo i stvoriti. Što vas najviše inspiriše kada govorimo o haljinama i kada reč o izborima ovog tipa? Pa čujte, mislim, inspiracija stvarno može da bude neki detalj, događaj, muzika čak, jednostavno, a može da bude i jedna kompletna priča, mislim, tako da stvarno, ne, za sada zaista ne imam problem u traženju inspiracije. Thank you.
pre svega da čestitam titula koju si ponula večeras, Misica Srbije, kada govorimo o 2014. godini, zaista i predivna ili jako odgovorna uloga. Hvala ti. Jako sam i uzbuđena, iznenađena i srećna, ali ovo sam želela bez lažne skromnosti i želim da se zahvalim Vesni Da Vinči, bez koje ovo ne bi bilo moguće, i stručnjak i timu stručnjaka koji su 3 nedelje bili uz nas, bodrili nas i uz njih smo stekli veliko samopouzdanje. Večera si dobila puno titula, ili tak? Puno, nisam se nadala, zaista. Hvala svima. Reci mi, kada si već dobila prvu titulu, da li je počelo onako da se javlja trema, da poigrava srce? Da? Pa trema je prisutna sve vreme bila, sve vreme, kod svih devojaka. Čekaj, sada na kraju nismo videli ni suzu u oku, niti si poželala mir u svetu. Šta se to promenilo? To je sportski karakter, gde ne pokazujemo svoje emocije i ne volimo da gubimo pre svega, nego da pobeđujemo i jednostavno previše sam samouverena u sebe i rekla sam ovde sam došla da pobedim i drago mi je što mi se ovo ostvarilo. Da li si zbog toga trčala svakog dana po 16 km? Želim da zahvalim doktoru Feelgoodu sa kojim sam svako jutro trčala 16 km i smršala 7 kila. Da, u toku smo. Reci mi, da li je to stvar dobre volje, da li je tvoja želja bila ta ili je to bio motiv za pobedu? To je bio motiv za pobedu. Ja sam Marija Ćetković, pobednica izbora za Miss Srbije 2014. godine. Pozdrav za gledaoce televizije Any Style. Nebojša Pilipović Pilo, pozdrav za gledaoce Any Style. Evo, upravo smo dobili zvaničnu Miss Srbije za ovu godinu. Mariju Ćetković, hvala vam puno. Pre svega da ti poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style, evo posle mnogo, mnogo druženja, mnogo emisija, evo i ovog finalnog dela, bio si puno vredan i to je urodilo plod. Hvala i vama što ste došli, završili su se ovi meseci i polufinala i izboru u Porto Karasu i pripreme, evo da smo dobili novu Miss Srbije, srećan sam, zadovoljan. Tako i što sam sa vama sada. I ja smo već i u prethodnim emisijama, kao što sam i rekla svojim gledalcima, puno pričali o samom izboru za misiju, kako teku pripreme i redovno ih izveštavali. Reci mi, sada kada ti sumiraš sve, da li si zadovoljan kako je sve proteklo, da li je sve bilo baš onako kako si zamislio? Pa jeste, ali sam zadovoljan pobednicom, mislim da zaslužuje, mislim da je jedna kompletna ličnost u svakom smislu, u smislu i lepote i duhovnosti i edukacije, apsolutno u svemu. Mislim da je to ipak jedna osoba koja će nas predstaviti u pravom svetlu, u svetu. Kakvi su vaši utisci i da vam poželim pre svega dobrodošlicu u emisiju Any Style? Pre svega da čestitam gledaocima televizije Any Style, je li tako? Any Style, tako je. Da. Bili ste u pravu, vaša devojka je večeras bila prva pratilja, dobro, živi, što kaže, uvek svako ima svoje nijanse prilikom odlučivanja, ali ja sam već posle izbora za Miss u Kragujevcu kvalifikacionog rekao da će to da bude najbolji kvalifikacioni izbor i evo vidite, večeras se ispostavilo da sam bio u pravu. Zasluge naravno i sve čestitke idu na račun organizatora, odnosno moje koleginice. Hvala vam, sad ste me postidili, ja verujem i kolege. Pa da vam kažem, i na pravom ste kanalu, prema tome oni su već prilikom prvog svog organizacionog izbora za MIS pokazali afinitete i to svetskih manira, pogodili su devojku koja je za nijansu ostala iza misice, ali pred kojom je sigurno blistava
i manekenska i karijera modela, tako da će pored one stipendije RMB koleđa sasvim sigurno predstavljati Srbiju na nekom od takmičenja pod licencom Miss U u svetu. I ovo je ujedno veliko priznanje i vašoj televiziji, Kragujevcu i Lepoti Šumadije. Lepota Šumadije, ne kažu džaba, to je stara srpska prestonica i večeras je devojka zaista opravdala taj epitet. Hvala vam najljepše, zaista puno lepih reči, ne znam šta bih rekla posle svega što ste rekli, osim da vam se od srca zahvalim što ste bili naš gost, što ste bili iskreni i nakon sumiranja utiska kada smo bili na samom izboru za Miss Šumadiju u Kragujevcu i evo sada, da li ste zadovoljni devojkom koja je pobedila? Ja u svakom slučaju profesionalac sam i u mom novinarskom uredničkom poslu, a i što se tiče kompanije Miss U sa kojom sarađujem, uvek sam uz odluke i sve akcije kompanije Miss U, tako da čestitam i pobednici i zahvaljujem se svim devojkama koje su večeras bile u finalu, a i svima onima, mnogobrojnim devojkama koje se ove godine pojavile u kvalifikacionim takmičenjima. One su dokazale da je srpska lepota nepresušna. I ono što smo uradili, kao što je bila tema večerašnjeg izbora, Prvi svetski rat, videli ste da su heroine bile rame uz rame sa srpskim herojima na svim frontovima, pa i kod proboja Solunskog fronta. Tako su, ja mislim, i sve devojke koje su večeras bile na sceni pokazale da je srpska ženska lepota najbolja diplomatija Srbije. I pošto se naši političari i državnici trude da odvedu Srbiju u Evropu, ja kažem da je večeras kompanija Miss U i ove lepotice doveli su Evropu u Srbiju još pre njih. Najljepše vam hvala što ste bili gosti Miss Janis. Hvala, prijatno. Navikli kad god je reč o kvalitetnom modnom događaju, neizostavni gost, ovog puta i član komisije, gospodin Bata Spasović, najbolji srpski kreator. Hvala ti, da, ja uvek očekujem tebe, samo te lepe najve i ti mi uvek, ali uvek mi iznova iznenadiš, prijatno, lepo. Da. Ili, pazi, toliko toga lepog o tebi može da se kaže da zaista svaka najava ima onu pravu smislu i zaista se odnosi na tebe. Večeras si se pobrinuo da dame koje su i vodile program izgledaju zaista sjajno u tvojim modelima. Pa znaš kako, ja sam gledao malo da ne bude to nešto očekivano u smislu da bude sad taj neki klasičan glamor na koji smo navikli. Zato sam htio da bude malo onako neobaveznije obučene, malo da pratite neki ritam zapada, malo da pratite neki ritam San Rema recimo i tako da što ono malo ležerno, šik, moderno. Pre svega da bude malo da iskoči iz tih nekih konvencionalnih stega i da ne bude taj klasičan glamor i da budu onako opuštene i da budu, a opet u mom fazonu, da. Skroz je bilo tako da si postigao pravu stvar. Reci mi, kako ti se čine devojke koje su se plasirale prvo u top 5, a onda i sama pobednica? Pa znaš kako, ja sam zaista prva pratilja i Misica su stvari bili moji zaista favoriti. Iz razloga zato što ja ih vidim odmah na pisti. Znači, iskreno ti kažem, ali opet i ta forma i visina, držanje moram da priznam takođe, taj personality koje nose, Mislice ipak imaju nešto drugačije od onoga što vidimo na pisti modeling, ali obe devojke, koje su sve tri tačnije, mogu da ih vidim na pisti, zaista, mada ih imaju i drugi devojake koje su interesantne, moraju da povedu računa malo o kilogramima, morate da kažem, nisam naravno za anoreksiju i za bršanje, ali moraju malo da povedu da bi ušle u tu priču, fashion priču, ja bih povlačio tu neku paralelu, ali ove dve devojke koje sam zaista izdvojio, prva pratilja i Misica, su zaista meni moji bili favoriti i mislim da sam, ja sam jako zadovoljan. Zadovoljan sam kako je to se prošlo. Obzirom da je prva pratilja Kragujevčanka i pobednica izbora za Miss Šumadije, imamo divnih devojaka, kada se očekujemo u Kragujevcu? Pa, znaš kako, evo, ja sam se već dogovorio sa vašom Kragujevčankom, jeli, da napravimo da radi reviju, da nosi kolekciju.
I ovaj, a što se tiče mog dolaska, ti kažem, ja sam uvijek, što kaže, ovaj, pogotovo kad me ti pozoveš, ja zaista ću potruditi da dođem, zaista ću se potruditi. Meni je bilo fenomenalno onda, ovaj, kada smo se družili na vašoj manifestaciji, tako da mislim da ćemo u skorije vreme, ja se nadam da se vidimo i kod vas. Ja se nadam sigurno, hvala ti puno što si bio gost emisije Ani Style. Mi se družimo već na Fashion Weeku, na Serbian Fashion Weeku, puno modnih događaja sledi, gde ćemo gledalce detaljno obaveštavati o svim aktuelnostima i novitetima. Ja, ako je vidimo se za Serbian Fashion Weeku, naravno je Beograd Fashion Week, a takođe se nadam, moja želja je dođi tu i Paris. I gledajte Ani Style, Bata Spasijević, ćao! Vesna Jugović, pozdrav za gledaoce emisije Ani Style. Vesna, evo pre svega dobroveče i da vam odmah čestitam još jedan od izbora za Miss Srbije, jako uspešan u nizu, odabrana i pobednica i predstavnica Srbije za 2014. godinu. Hvala vam puno, malo sam iscrpljena, dosta je bilo teško napraviti ovakvu manifestaciju i da smo u stvari uvek ambiciozni. Kada bi malo tu ambiciju smanjili, verovatno bi nam bilo lakše. Međutim, puno je tih segmenta bilo u scenariju i ja sam zadovoljna. Stvarno smo odradili, ali treba zaista puno, puno rada, puno energije uložiti puno, i biti spreman u svim situacijama da se reaguje na najbolji mogući račun, tako da smo sasvim lepo priveli kraju ovu manifestaciju i eto imamo novu Miss Srbije, Mariju Ćetković. Da li se mišljenje žirije poklopilo sa vašim mišljenjem i da li je to devojka koja je u stvari po vašem mišljenju prava predstavnica Srbije? Jeste, ona je, njih tri su bili u nekom mom mužem krugu za izbor. Oni su, žirije je u stvari negde usaglasio naše mišljenje, jer tim predlaže top ten na neki način, da neku sugestiju, zato što mi sa njima radimo tri nedelje, tako da ne možete vi na osnovu spoljašnjeg jednog ili dva puta viđanja na razgovore zaključiti o nekoj ličnosti, da li je sposobna da iznese krunu godinu dana, da je nosi, da se razvija, da vodi računa o višim ciljevima. Tako da mislim da nam se negde potrefio baš kod ključne tri osobe izbori. Marija je zaista ozbiljna devojka, reprezentativac u košarci, znači mi svoje godine. Zaista izuzetna ličnost, hrabra, požrtvovana, ima jednu jaku volju. Ona je da bi skinula, Boga mi skinula na 6-7 kila za posljednjih 20 dana, trčala je po 16 kilometara sama, treba još neku kilu i ona je onako uporna i bit će to. Mislim da zadovoljava zaista, da bude nešto što je večeras bila Milica Vukliš koja je plenila svojom lepotom, ali prošlo je godinu dana od kada je postala mis, tako da za godinu dana će i Marija biti tako, da kažem, skockana, stilizovana do kraja i mnogo zbiljnije. Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Ani Style, da vam se dopala devojka koja će predstavljati Srbiju u budućem periodu i nadam se da vam se dopao izbor za mis kada je reč o 2014. godini. Ukoliko je tako i ukoliko smo i ovog puta uspeli da opravdamo vaše očekivanja, mi se vidimo već naredne nedelje sa nekim novim temama i nekim novim gostima. Ostanite uz Ani Style. We'll be right back.
speak.